I pozdrav ljudi, dobrodošli u još jednu Minecraft epizodu, nalazimo se na Jartex Networku. Sa mnom je ovdje danas moj jako dobar drug iz Obrenovca, Miloše. Mogu si da kažeš i adresu kuće. Slobodno pošaljite nešto. Sve poklone možete poslati u skupštinu Obrenovca. Ali jedan po jedan. Jedan po jedan, ne bi da pravim gužbu ovdje kuće. Znamo koliko želite to. Naravno. Ljudi, evo nas. Ovo sam ja pravio inače. Vidite kako je Lab Grinder. Vidite kako je Lab Grinder. Oni su rekli da neće uspjeti, ali ja sam ga napravio. Unutra trenutno imamo 6 spavnera, a ne radim X-ray, ne mogu da vam pokažem. Unutra trenutno imamo 6 spavnera koji samo rade. Počeli smo da pravimo ovo od obsidijana, međutim treba će nam još samo 5 miliona da ovo završimo. Ja se trenutno nalazim na 171k, nije loš. Nije loš. Miloše, ajde tuci ti zombije, ja moram da popravim ovaj grinder koji sam ja mislio da sam napravio dobro. Mada neko sam se predomislio, ko pušta vatromet, laga mi. Pa jebi ga, verovatno ga... I sada će gospodinu Eldinu da ode trska. Samo da osmotrim. Au, pa ja ću da ubodem vodu odmah, to je sigurno. Ako budem kako. Watch. Da ih upozorim. Malo je blagare. A neće puno pošto će ući na trs, a tačno na trsku će nam uđe. Evo ih, Eldin i Andrija došli da vide našu vodu. Voda je prošla, nije uništila trsku, da fuck? Miloš, ajde me koordiniraj da vidim. Aha, dobro. Osmatraj. Aha, gradiš kao ono postolje gdje možeš da staneš, a? Ili gradiš... Za početak to gradim. I dolazi Andrija, ja sam uzeo vodu. A di si pošla je, Gdje skrenuo? Kaže a? Čekaj, Miloše, ajde mi kaži tačno gdje su nam hoperi. Aha, evo ih tu. Ovako, tu ispred mene i još jedan. Evo, imam ih. Jer su ti na oko. Tu su. Mašni je prazan. To mi se nikako ne sjeća. Kažu ljudi šta pravim. Ljudi moji, nije važno šta ja pravim, nego da pravim kod vas, to je važno. Važno je da se gradi nešto, važno je da se nešto gradi. Tako. Supply crate event. Već je počeo, Biće drugi. Biće ih još mnogo. Biće. Moraš je da ode napred napraviti jedne stepenice, znaš, onako da može se doći do ovdje kilama. Ne, polako. Naš sprat se ne otkriva. Znači, ne sme. I opet dolazi Eldin i uzeo sam u vodu. I opet se zeznuo. Da, opet krenuo, a nije uspio. Sad ću morati na ovu stranu, kaže Eldin XD. Sad ću ja vamo. Lepo ću ja ovo sada napravim i imamo mi pravi grinder, onako kakav nama i treba. I jebem ti život. I Andrija krenuo odmah. Iako ne znam šta kreće, pošto ne sme na moj sprat. Pošto to kažnjivo, barem 50k. Ne, prvi put je 50k. Prvi put dobio popust od $0. Prvi put je 50k, drugi put je 100k, onda je 150k, pa 200k i onda da ne budemo više, pošto su toliko prekršaja napravili, krećemo na 500k. Znači, da se ljudi... I posle 500k se ne pameti... Da, onda dobija kikić. Ili ćemo da ga pošaljemo da kopa kanal oko kući. Tako, može.
I to će da ga kopa sekirom, ne lopatom. Tako je. A može i rukom, sve zavisi kako. Da se navežba ono. Pa malo, biceps, triceps, jevi ga. Znači Miloše, ja mislim da će ovo biti dovoljno ovdje, pazi. Pazi odatle. Jel misliš ili misliš? Sad ovako, oni će pasti vamo. Ovdje će biti 2 hopera, ovdje će biti ovo. Ovdje će biti kovčeg i na sve to će staviti slabove. Ja mislim da bi to trebalo da uspe. I da ne bude belaja, ovo ćemo sve do kraja mi tu da stavimo. Da ne bi bilo belaja, Međutim, to će ići do kraja. Eldin i Andrija su mi pripremili neko iznenađenje. Ne znam šta je. Snimit ćemo i to. Ne znam šta je. Ali Eldin mora da ide. Tako da nažalost on neće prisustvovati mom iznenađenju koje mi je on napravio. I Andrija. I kako se ovaj mali popeo gore? Koji? Andrija. Skill, brate, skill. Sad će, došao Andrija, došao Andrija. Sad će taj skill da mu izbije 50k iz džepa. Ajde, ovako Oni ćemo. su već prokopali, dole ima, brate, onaj putić i tako da će to morati da se zapuši sa... Ne vidi on koji ti rank imaš. Kako? Pa Pa neka stavi naočare, jebi ga. Miloše, sad ovako. Ako sad probijem... Jel smijem da probijem ovaj blok pored? Čekaj da se ja pomerim, jedno 16 blokova pa ti buši. A ne, jel smijem ovo da... Tu da mi ne izbace ovdje creeperi da mi ne padnu? Čekaj, ovaj? Da. Taj smeš, bar bi trebalo. O, vraćaj! Nemoj, opušteno. Imam slabova, dobro je. Šta će mi kramp, jao bož budale. Evo ovako. Bela. Vidi. I šiš. Tačno kao što sam i planirao. Moram da napravim ovdje ovako. Pazi Miloš, nemoj više da ih ubiješ. Ja vam se zbijem. Au, mač mi je pri kraju, morat ću da se napravi nešto bolje. Moram ovo tu sve da zatvorim sad. Pošto sad ide bušenje. Hoćeš heal? Aha. Ajde, iz ovog kovčega sve isprazni. U stvari nemaš, moraš ga, uništi ga. Evo ti, fatajte me, fataj. Brate, pa ni ja nemam toliko mjesta skoro. I još iz ovog. Teško. Jesi uspio sve? Pa, trebalo je. Sada ljudi moji, šta se ovdje dešava? Ujebot. Nisam uspio se baš. Šta se ovdje sada dešava je sljedeće. Ove kocke ovdje nam predstavljaju spawner. Što znači ako oni budu padali vamo, meni treba još kocke ovdje. To. Tačno sam ga isplanirao. Jesi ga proračun? Tačno. Baci mi ta 2 kovčega. Izbuši ruku neko. Ček, stiže jedna rupa. Ili ćeš TP? Aj TP, bret, aj TP. Moment. Ajde, pripić. Eto. Ajmo da ovo napravimo. Ovaj Poseidon je inače cheater, da se zna. Iako sam ga ubio 3 puta, ali cheater je. Daj. Ma nema on bolji cheat od mene. Ne postoji to. To stoji.
A što si joj napravio ovoliko široko, ne razumijem. Pa to za ukras, brate. A čisto onako, da se bune šta je gore, a? Da. I ovdje ću da stavim staklo lepo, imamo pogled na Andrijovu bazu. Znači ovdje idu kovčezi. Gdje su meni hoperi? Evo ih. Jedan hoper. Drugi. Slabovi. Jedan slab, drugi slab. Četvrti. 5, 6, pa lijepo, brate, počet će da baga koliko ih se nakupilo gore, daj, idi oslobodi ih. Hoćeš ja da prođem gore, imam kome. Dođi ti pa na mene. Ajde. Može. Ajmo da vidimo. Meni već baguje malo. Brate, napusti. Pa baguje već, šta ti je? Koliko je spawnera smo stavili. Oslobodi ih sad odatle neko. What? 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 Ček, brate, ne mogu A morat ćeš da napraviš neke stvari. Ne mogu tako da ih oslobodim. A kako ćeš? Ajoj. Ćemo biti zajebano sad. Ih slobodimo ovdje. Odmah će mi prođu vamo. Stavi to, jedan popreko, to. Ček, odavde ću ja to, vidi. I... Opa. I pada gomilica i to ne mala gomilica. Beš to! Vidi! Idi dole i tuci. Kakva je to brzina u pitanju? Idi dole i tuci. Ajme sad, prokopaj nekako put do tamo da napravimo, da ide dole i bijem. Matori, ajde dok mi nije zalagao ceo komp. Je to, da, back. Oni su trenutno svi pod vodom. Nema veze, uče da plivaju prsima. TPS. Evo, šta je još veći fazon? Sad moram da zatvorim spawner. Wait. O da. Wait. Zašto, bre? Pa da ovo tu završim što sam bio započeo. Param. Brate, pun inventori, morat će da se ispravim. Ali padaju, matori. A ovdje ćeš morati još neki slab da staviš. Moram ja ovdje tu da ih porokam. Ali padaju, matori, ovo će da bude XP farma, znaš šta? Evo, stižu dole. Sad bi trebalo normalno da padaju. Znači bez ikakvih problema. Ne vidiš ove slabove što koristim? Sa tim slabovima ćemo morati da napravimo jedan zid. Ko mi je ovo tu zatvorio? Malo? Ja. Đubre, jedno. Uglavnom tamo gore ću da stavim ZS paču da namafka zombije. To ti je vrlo pametna ideja, moram priznat. Evo, gledaj sad, ne pada ni jedan, jel da? Evo, izašao sam gore. Jel dolazi? Evo, idu, vidim. Idu za Maja. Evo ga, prvo pa muško, a? Evo ga, ček da vidim ih. O, nema više ni jedan neđe. Šta sam još teo, Miloš? Dok sad ne padaju. Dok dok ne padaju mi treba ovdje
Evo ih idu. 1, 2, 3, 4. Gori. Uvijek. Pa je raspitao. Ček, dolazim sekundu, moram u shop. Zatvori to, tu nam iskrči, bre. Tako. Odmah dođem. Ala baga je shop, strašno. To bi morali da sredi. Da, shop je stvarno ubaga. On kad se uđe u njega, otrčiš do djavola i onda te vrati. Obiđeš ceo shop i on te vrati na početak. Da. A tamo si našao šta ti treba. Da. Tačno U pravom tako. trenutku. Tačno tako. Čekaj, treba mi drvo, 4 lave. Šta ti lavi drvo? Pa da napravim to tamo automatski. Misliš da se kilaju automatski? Da. Pa ostane AFK ujutru, dođeš, pokupiš. Pokupio si levele, pokupio si i ovo, nema ni baga, to je pametno. Da, znači cijelo večer, ali ja mislim da kad ih ti ne ubiješ, da ne dobiješ levele. Pa mi se nikako ne sviđa ako je tako. Znaš kako, ti kad ih ubijaš, ti možeš tu da skineš lavu. Samo prebiješ ovo i skineš te 2 lave, što ću ja sad da postavim i to je to. Ajde. Eto, poklon. Danke schön. Jako dobro. Inače ljudi, ja zaboravio za vas, bože dragi, ja zaboravio da snimam. S majkim, ja zaboravio da snimam, da. Evo već 17 minuta snimamo, ja zaboravio. 17 minuta, pa ti mislim da. Šta, to je malo, brate. Šta je nama, ljudi moji, 17 minuta? Znaš šta mi ovaj moj drug uvek kaže kad dođe kod mene? Znaš, uvek moj drug kad dođe kod mene, jednom u životu vidio Serbijana, i uvek kad dođe kod mene, na vratima uvek kaže, a gde ste bre ljudi? Uvek, znači, uvek kad dođe do mene, izluđuje me više s tim. Ništa protiv Serbijana, naravno, dečko je dobar, upoznali smo se par puta. Šta više, odlično. Pa upoznali smo se bili par puta, pa to ne samo jednom, nego par puta. Znaš na YouTube festu. Na YouTube festu je, znaš kako je to je. Poznati youtuberi pa. Ovo nisam htio. Kažem ti Andrija da još malo mora ići. Da me zanima. Pa ne. Ovdje ne ideš. Onda vidimo da li će ovo da radi. Čekaj da... Kaži mi ako budeš čuo jednu zombija da je izašao. Da je izašao dole vam? Da. Ajde sad ću vidjeti. Evo čujem ga. Neće radi, znao sam. Zato što ne pada, odmah je ovdje gore. Pa spusti je malo niže. Pa ne mogu ako ga još... Pa ne može, onda će goreti itemi. Pa... možda treba bude ovo još dublje. Da, to ću i da uradim. Kako sam kreativ. Do jaja. Pa mislim, hvala Bogu. Aleluja. Ljudi, zašto nije bilo zvuka u prošloj epizodi i na to imam odgovor. Slučajno sam, nisam slučajno, namjerno sam pustio muziku da nam bude zanimljivo i nažalost oni tu moju muziku koju sam ja pustio su našli zaštićenu. Jebeš izraz. Su je našli zaštićenu. Copyright. Da. Su je našli zaštićenu, tako da...
Nisam imao pravo da je puštam u mom videu. Koja govna, ne mogu da verujem. Kažete vi njima, ajde, svi da kontaktiramo YouTube da im jebamo mater. Uf. Svi ko jedan, ajmo. Ju. Jedva sam sad proživio. Inače ništa ljudi, ovo se dešava često, ja raspizdim. Imam sad ovu teksturu s ovom vodom. Kaže, Maya got Tiger has created an affection Maya. Ćao Majo, srce moje. Totalno je kreativno, jel da? Kreativno je načist. To je jako. Dobit će raid. Stvarno. Dobit će među prvima raid. Da, totalno je. Samo zbog kreativnosti, inače mi se ne sviđa. Tako. Nisam vam pokazao ljudi, imamo nove elaje, kao i nove enemije. Al, šta je tu novo? To je normalno za nas. Da, šta je tu novo, baš sam jasno rekao. Šta je tu novo da mi imamo enemi, ništa. Znači, mi smo jedna od najboljih... Šta je tu novo da su uvek među top 5 fakcija na serveru? Ništa. Ne uvek. Uvek je jako velika reč, nije uvek nego stalno. Znači, sad kad budu ovdje padali, ja mislim da bi ovdje mogao da stavim lavu. Ček, prvo ja da sredim ovo. Prvo ja da sredim gdje će biti kočeg. Tivamo. Ček, gdje mi je kočeg? Šta sam nekako izgubljen u njime? Šta mi se dešava? Ova Maja me sredila. Kažem ti Andrija da požuriš sa tim ako možeš. Au maturi, au lag. Da, neko pić, neko radi neke stvari. Koje nisu dobre? Nemam slabo, imaš slabova? Imam jedan slab. Daj. Kreativnost. Kreativnost na delu, nemam šta reći. Sad. Ovo tu ću još da zatvorim i ovo tu ću da i ovo tu ću da. Ajde isprobaj pa da ovo. Čuješ? Šta? Dečko, ti drogiraš? Pazi malo. Sao se ti drogiraš? Pazi malo, dešava se. Kaže ti Andrija da je spremio gif za tebe. Već je spremio gif. Pa kaže spreman i ako možeš da dođeš da snimiš, dok je tu pošto će morati da ide. Beži, a? Pa ne znam da beži, uvek sam znao da beži. Možda mu i mama da ti piše. Uvek sam znao da beži. Ipak je pola 9 uveče, šta da kažemo. Nemoj biti tako. Nije lepo. U redu, ja mislim da bi ovo bilo to što se tiče grindera. Samo da vidim da li će da radi. Skoro sam sa mesom pokupio vodu. Da. Pa dobro, hoće meso da upije vodu, je. Opasno meso. Još ako je trulo meso, iha. Pa dobro, onda ni ne sumnjam, vred. Može da te napadne. Kakva je to životinja, hoće konja napasti. Kokoška. Šta je taj fazon? Kaže, prodati piliće. Ono malo hoće konja napasti. Sad moram samo gore da izađem. Samo? Imam ja home, ajde dađu. Ajde. TP. Možeš ti TP čim ti ukucaš home, znaš što? Ne moram onda čekam još 4 sekunde. 4 sekunde su jako dragocene, znam. Pa nego kako. Mogli smo kafu popiti. Pa bože dragi, evo sad ću stavim... Pa bože moj, pomezi ti nešto jebi. Sad ću stavim... ovdje. Pazi brekun. Osmatram situaciju. Okej. Možemo, samo. Čekaj, kontaš da će to raditi? Ne. Ueee, tenčka! Nisi lud. Pa skoči u vodu je. Ja sam survivor.
krenu u vodu. Mačko, šone, molim te, ono je. Sad samo da napravim još ovaj đavo. U stvari može da bude i ovo, ne bi trebalo da izgori. Mator, ja zalagat će server, brate, ono. Neka laga šta mu mogu. Ček, treba mi još jedna ova. Neka laga, Ja sam brate. stavio ovaj blok. Jel tvoj server? A? Jel tvoj server? Ne, brate, da je moj, ja ga ne bi uradio ovako. Ok, još samo ovo. Ne može biti moj život. I još samo ovo. I zombaja bi sad trebali da padnu tamo. A da neće malo kroz glavu da izlete na nas tamo, a? Ne. I čekaj. Uzmemo moju malu sekiricu. Ušine! Neće to raditi. Zašto plivaju u lavi? Ovo nije bio lag, brate. Ovo ne da nije bio lag, nego čekaj, vidimo. Moram i ovako i onako da napravim stepenice. Flyer Winter se zove. Ima vremena. Winter Flyer. Fire Winter. Šta kažeš, je li propao neko? Nećemo moći. A ovo ovako dalje neće da može. Neće, morat ću ja poseban grinder da napravim. Ali dobro, to ću kasnije, briga mesto. Kad nam se ne bude svidjelo, pustimo ovako lavicu. Mrš tamo, zombi, bregori. Čibe. To kad nam se ne bude svidjelo, onda ćemo to da napravimo. Za sad ćemo pokupimo ovu lavu, idemo da završimo ovu epizodu, ljudi. Sad ćemo, evo, pravili smo grinder, napravili smo ga. Ne baš očekivano, ali napravili smo ga. Važno je učestvovati. Da. Imam poziv na telefonu koji... Na koji ne želim da se javi. Ne, zove me sestra. Trenutno sestro, ja se izvinjavam, veliki pozdrav za moju sestru. Ne mogu da se javim. Ljudi moji, idemo još da vidimo kod Andrije. Je li otišao ili? Da vidimo kakav Andrija to ima. Give za nas, uzmi malo ove iteme, ne znam šta mi daje. Hvala. Šta si ti bacio, bre? Blok, dijamanta, Andrija, šta imaš za mene? Mačeva i tako toga. Prihvaći. Opa, lepo, napravili su i tablicu. Od Andrija Gaming i Eldo, veliki pozdrav za vas, ljudi. Potion of Poison, dobro, to nećemo da im krademo sad dok su to. Više mu se zanima to nego. Gift za Dani YouTube. Šta ima, čekaj, šta ima? Pa, ima nešto jako kreativno za njih dvojicu, meni se sviđa. Mogu bi da otvoriš i da vidiš. Ok, otvaramo za 5, 4, 3, 2, 1. Obsidian. Je ovo D? Ono kao D. Da, Dani, Y i T. Ono kao Dani YouTube, a? Pa, na tu form, nije laš. Da, evo vidite, ovdje je D od Obsidiana, Golden Apple, Enchant Book. Za Flame koji mi nedostaje, da imam OP Ball, na kojem već imam Webshotter 4 i Full Enchant. Andrija, da ti se zahvalim, daću ti 4 TNT-a, 13 koski, 1 sign, 2 slaba, 1 dijamantski kramp, 28 gunpowdera. A mene imaš tek 30. Eto. Jako se zahvaljujem Andriji, a sad ću sve ove iteme da poberam. Uzmi sve. Joj, što uzima jedan po jedan kad mogu sve odjednom? Rasturili smo Dani YouTube
ali imamo 3,5 steka obsidijana, jako lepo od njih što su mi to dali, to ti je 15k, Miloš. 10 golden apple koji će nam trebati, jer danas i napravim seljake, imamo 25 dijamanata, 24 golda, to je više golda čak, 30 golda, Flame 1 knjiga koja mi nedostaje i Fortune 2 koja mi također nedostaje na ovaj... Jel trebam da spominjem na pari Sekiru. mislim, jel trebam? To je to, ljudi moji, to je to za ovu epizodu. Napravit ću donator statu ovom čoveku ovdje, ovom čoveku iz Obrenovca koji je donirao u fakciju 500k, baš lepo od njega. Za samo 2-3 sata vremena. Da, baš lepo od njega, naravno sve on to pokroje. Cheat bre, cheat. Da, nemoj da lažeš ljude, misli svašta o meni. Cheat level expert, ljudi moji. Ništa, ljudi moji, to je bilo to za ovu epizodu. Vidi kokoškice, baci ovo u kamer, bre, vidio, baci na selfie. Oooo, kokoška, Ovo je patka, bre. Također ćemo da... Baci jedan selfie, bre. Koko? Nemoj da uzmeš mač, misliš da je kolje, bre. Dođi kukice, dođi, biri, gdje ćeš, bre, gdje ćeš? Gdje je Andrija? Mora je hitno da ode. Gdje i kako ja to ne znam. Snimio sam ovo zločin. Nema više koke. Ode koka. Znaš šta? Šta? Kad budeš ubio svinju ima da snimim da kažem kanibalizam, svinja ubija svinju. Mrš, ljubre. Ništa ljudi, to bi bilo to za... Čuti bre da završim epizodu. Ala bre, tišina. Tišina bre. Ništa ljudi, to bi bilo to... Izbacit ću te iz kola, Ništa ljudi, to bi bilo to za ovu epizodu. Hvala vam što ste gledali, hvala vam što me gledate. Koliko mi se čini, to je jedan video na jednu nedelju, pošto niko u fakciji ništa ne radi, sve radim sam. Sam sam pravio zidove i sve, tako da... Molim. Ništa ljudi, vidimo se u sljedećoj epizodi. Ovaj dečko će, nadamo se da neće biti sa nama, ovaj dečko će biti sa nama možda. Zahvaljujem na tako lepo mišljenje, Ovaj dečko će biti sa nama. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Doviđenja.